Bok svima, ja sam Ema. I ja sam Patricija. I dobrodošli na naš kanal. Za danas snimamo top 6 pitanja koje nam najviše idu na živce kada se ljudi pitaju. To jest, ili smo na njih već odgovorili po 100. put pa nas ljudi pitaju. Ili, onak, znate... Ili jednostavno nemamo odgovor pravi na to pitanje. Tako da, eto, u ovom videu ćete sad nam top 6 pitanja koja mrzimo i zapravo... Nemojte nas pitati ovih 6 pitanja kada imamo Q&A. Da, please. Da. Da, mislim da je to pa možemo krenuti da... Nikad u tom... Ne, da, jer zato što mi ne postoji. Da, da, 3, 4, 7. E, a jesu vas dvije sestre? Čekaj, mi ozbiljno ličimo na sestre. Znači, apsolutno ništa nemamo zajedničko. Oči, nos, usta, oblik, ništa. Plus, imam različita prezimena. E, a koji faks misliš upisat? Jedva sam se odlučila u koju ću srednju školu ići. Ne znam na koji ću faks. Kako ste se upoznale? Ček, još stvarno nijednom nismo ispričali kako smo se upoznala. Plesna škola, idemo zajedno od prvog razreda, tamo smo se upoznale. Što želiš biti u životu, doktorica? Ako ne znam na koji će faks, onda i ne znam što želim biti u životu. Imaš dečka? Postati, ne, nemam dečka. Zašto se tako čudno ponašaš, jel imaš mango? Uopće, nisam živčana i nemam mango. To bi bilo to za ovaj video. Nadamo se da vam se ovaj video svidio. Ako je, dajte mu veliki like. Pretplatite se na kanal ako već niste, a trebali ste. I da, to je to. Mi se vidimo sutra. Da, sutra.